Zdravo svima! Ja sam Anđela. A ja sam Nađa. I dobrodošli u naš novi video. Evo, konačno smo našli vremena da snimimo nešto što smo smislile. I već vam rekla, ja mislim da ćemo snimati ako ste pratili prethodni video. Ako ste gledali video o tome, o našoj dijeti, kako smo smršale za 14 dana, to jest koliko smo smršale za prvih 14 dana. Ovako, ovaj video će se vjerovatno sastojati iz više delova, zato što smo sada i dalje onako, nismo još ispunile naš rezultat, da ne kažem debele smo. Mada smo znatno mršavije nego što smo bili. Žao mi je što nam ovo nije palo na pamet da snimamo odmah. Da, ali nema veze. Uglavnom, da kažem šta ćemo da radimo, a to je da probamo naše stvari koje su nam bile male ili koje su nam bile okej, a sad su nam velike. Tako da vidjet ćete šta nam kako stoji i kroz neki period ćemo ponovo snimiti iste te stvari. Da vidimo. Da vidimo kako nam tada stoje. Hajde da vidimo, da li ima nešto što nam je dalje malo. Ajde. Prije svega ovaj šorc nisam mogla da obučem. I prošle godine mi je bio knap, ali sad mi je okej, a? Ja u haljnici znači imam jako dugo. Mislim da od prve godine, od pre 7 godina kad smo se preselili u Pariz. I uvijek mogu da je obučem, uvijek mi je dobro. Samo što me ranije baš stezala, sad je komodno. Široka, da. Nađa ovdje već izdvojila nešto da je izvadila iz ormara. Kao ja imam jedan problem. Ja kada naručujem stvari za saradnje, kada reklamiramo mnoge brendove, ja uvek precenim sebi, ne znam preko interneta da naručujem. Tako da ili naručim previše malo, ili onako knap taman, što je negde i okej, ili veliko. Tako da imam gomilu stvari koja mi stoji za kad smršam. Znate ono, za kad smršate pa ćete da nosite. Ajmo prvo ovako, pre svega. Ova suknja koju nikada nisam obukla, koja i dalje ima etiketu, verovali ili ne. Imam gomelu u stvari sa etiketom, zato što nisam mogla nikada ih obući. Ajde, mnogo mi žao jer mi je to prelepa suknja. Ne znam da li znate, ja sam se toliko ugojila da mi je ova suknja bila mala. Jednom sam prije prošle godine obukla, ali u međuvremenu sam se bila ugojila, tako da ću mi to opet probati. Kad si obukla kad ima etiketu? Ne, za video. Aha. Onda, da vidim još nešto. Još neku suknju ili ne? Ne, mogu bi neke pantalone. Aj, neke, a da, pantalone. Imam jedne pantalone. Znaš koje? Te roze. Koje roze? Jo, da, znaš da su mi bile malo. Evo, i oni imaju etiketu. Sve imaju etiketu. Ali stvarno, ja sam toliko bila u depresiji, toliko lepih stvari. Ti imaš toliko više stvari od mene da to nije normalno. Etiketa, to ćemo da probamo. Majica, nekako imam i još jedne pantalone koje želim da probam, koje znam da su mi dalje male. Skoro sam ih probala. I naravno da imaju etiketu, ali su isto prelepe. Pa ćemo da vidimo da će mi biti dobri kad zasmršam do kraja. A sad hoću neke pantalone koje znam da su mi velike, a bile su mi dobre pa pre jedno 3 nedelje. One plave svijetle. Koje? Ove, te su mi bile dobre, te sam nosila. Ja ih nisam uzimala, a moguće. Sad ćemo da ih probamo. Svinja sam bila. Probat ću i ovu haljinu jer nikada nisam obukla, a to mi je stila, bila mi je okej, ali nekako mogla sam da uđem u nju, ali videla se da mi je mala. Svi se sjećaju ovih pantalona, njih sam skoro krenula da nosim, zato što sam da se obavljam drugati noge. Zato što su mi bile male. I konačno sam skoro, kad mi se vratila iz Pariza, uspjela da ih obučem i sad su mi veliki. Da vidim. Ju? Da vidiš? Bile su ti taman. Čekaj, ja hoću da ovo toliko dobro snimim, ja ne znam kako da snimim. I ja ću i dalje da ih nosim, samo što ne znam kako ću. Pa mora da se suzi. Jer ovdje su mi okej, samo da ili da ih suzim ili nešto da se ovako. Kajš. Vidi ovdje kako mi suzi. Ma neka, kupit ćeš nove, samo nek nije veliko. Ćuti, poklonit ćeš nekom. Anđela će da proba ove najgore. Moram prvo da probam ove što su sigurno mi velike. Ima još jedne koje si mi ti dala, one prevelike što si kupila kad nisam imala više šta da obučem. Pa ne snimaj me. Koje?
Pa ima jedne što su ti bile velike i onda sam ih ja nosila zato što bukvalno ništa se trenerke do skoro nisam mogla da nosim. Ne znam, koje boje su? Nisam imala, sve mi bilo malo. Koje boje su? Ne znam. Su ti velike. Da, mogu se. Hej, hej, da idemo pozadnji. Spodini majicu. Uvijete koliko je to razlika. I tebi su ogromne. Gle. I gle kako ti vise sad. Pa da, daj. Možeš da ih spustiš. Evo ovako su mi na kukove ovde dole. Vratila sam ljudi piercing inače. Stani ovako za video. Čekaj. Ili ovako, čekaj. Ja ću naprijed dati pozadnje. Ljudi, mislim mogu ja da ih nosim, vidiš ako mi se tako spuste. Mogu i ja da nosim ove, razumeš, ali padaju. Ali vidi ovo, to, o te pantalone ovako stoje. Da. Ovo su pantalone koje su mi stigle i koje nisam mogla da obučem jer u nogama su me mnogo stezale, znači stignem do kukova i ne mogu dalje. Tako da sad ćemo ponovo da ih probamo. Imam... Ja si uspela? Da, imam gaću iste boje. Ajde ovo. Daj ti zakopčam, dođi. Ajde. A može? Da. Aaaa, stvarno, gled! Juj, ja sam mislila da ove pantalone neću nikada obučem. A mnogo su lepe. Jo, kako su lepe. Jes. Tek sad vidimo na potu ove pantalona. Gledajte sad ovo, ja sam sad ušla u ove pantalone. Ali ponovo. Vidite, sad su mi u nogama super, odlične, one treba da su tako uske, tvrdi Texas. I gledajte sad, gledajte samo sad. Jel se ovo vidi? Snimi od ozgo, majkite. Gledaj dok mi ovo izgleda. Šta? I šta ja sad da radim? Kako jedna nađem pantalone koje mi odgovaraju? Jer pogledaj, u nogama mi je, snimaj me u ovo, u nogama mi je dobro, ali gledaj. U struku, šta da radim ovako s ovim? Šta da radim tako kad mi je to tako? Ne znam. Nijem više šta da upučem. Pogledaj! Lako rupu imam. Baš, užas. Da kažeš? Nisam stila ni da ih upučem, nikad. Da ja da ih probam. Ajde. Ajde, ajde. Tebi će da bude dobro. Ajde sad, da, pošto ja se gojem drugače. Tebi uzak struka, meni je širi struka, mršavije noge, a tebi obrnuto. 100% će lepo, sve da mi je dobro. Ajde, probam, ajde. Meni su ove pantalone okej, malo su mi široke u struku. I meni su ove tamo. Ne, to je pozadnje, ali nema veze, ovako su super. Skroz. Znaš kako ti lepo stoje tebi? Pa te su za tebe. Sad mora da zamijenim. Znaš kako ti lepo stoje? Hvala. Kreni se pozadnje. Lepe su ti. Meni isto ovo slatko, ali ne znam. Ovo je stvarno. Odakle su ove? Revolve. Wow, ekstra. Da. Top. Lepo. Meni su ove pantalone okej, malo su mi široke u struku. I meni su ove tamo. To je to pozadnje, ali nema veze, ovako su super. Skroz. Znaš kako ti lepo stoje tebi? Pa te su za tebe. Sad mora da zamijenim stvari. Znaš kako ti lepo stoje? Hvala. Kreni se pozadnje. Lepe su ti. Meni isto ovo slatko, ali ne znam. Odakle su ove? Revolve. Wow, ekstra. Da. Top. Evo probamo pantalone koje nismo mogli da obučemo i ove pantalone ja ni pre neki dan nisam mogla da obučem. Tako da, evo, lepe su. Da vidim. A su mi još uvek male. Pa dobro, još malo da skineš tomo. I bit će ti i pozadnje su ti lepe. A? Pozadnje su ti lepe. A su mi još uvek... Malen! Ja sam uspjela da uđem u moje. Ovdje se zakopčavaju. Imam još uvek krasavac. Meni se dosta smanjio stomak, ali dalje mi ispadne ovdje. Moram podignuti gaće da se ne prosveće stomak. Evo sad imam manje. Vidiš kako sam pametna? Ljudi, pa meni je ova suknja dobra. Naravno, stajem isto kao Nađi, jer Nađi ima veće dupe, jer ste verovatno ovu suknju videli kad sam je ja oblačila. Ali ja ovo nisam mogla da obučem i znate koliko je meni ranije ovdje iskočio stomak bio, a vidite sad, nema. Nema, Nađa! Da vidim tebe.
Šta sad obačiš? Jao da, one preskupe pantalone koje nađem, koji su nađe bilo malo. U koje nisam mogla da uđem, sad ćemo da probam. Evo moram da se ispremim, pošto Nađa kaže kako kažeš ne ispadne ti stomak, ispadne mi stomak i dalje. Ne, ja to kažem zato što vi nećete razumjeti jer ne znate kako je bilo, ja znam, Anđela nisam upućena, ja sam održavam pantalone. Strašno mi je bilo, znači jedva se zakopčavala suknja stomaka kao da sam trudna. Bože mi oprosti, znači, ali sad je bolje. Još malo pa će biti savršeno, probat ćemo za nekih mjesec dana. Šta je bilo? Ne mogu još jedno. Možeš, ajde. Ajde sad. Pa zato što su takve pantalone od lateksa, šta si mislila? Te pantalone se svakako oblače teško. Možeš, Nađa? Ekstra. Ekstra. Ovo su užasne dok se obuku. Čekaj, mogu to vidim nekako. Savršeno ti stoji. Da vidim. Baš je lijepo. Da. Šta? Ja probam s ovim. Može. Ili to ne ide zajedno? Pa probaj ovako čisto, samo da vidimo. Ajde. Moram zakopčati. Kaži, kaži. Šok. Nađa, ovo nije mogla da spoji ranije ovako sam. Ovo nekada mi stigne da bi se zatvorila i ne mogu da ubodim. Čekajte. Nađa, uopšte ti više ne kipi salca okolo. Pa dobro, ovo sam mogla da obučem i prošle godine za moj 19. rođendan, kad smo bili u karantinu, ali to sam nosila. Ali me je stiskalo svuda. Da, ali umeđu vremenu mi smo se bili poslali u gojlo. Da, i u gojlo, ali sad me ne steže uopšte. Ljudi, ja sam ušla u ovu suknju ponovo. Naravno, još uvek mi ovaj stomak... Ali mnogo manje ispadne. Ispadne, ali ja jedva čekam da... Zato što moraš dupe, možda radiš... Da smeš. Znaš ti kako se mene dupe ne vidi? Ja kao da nemam dupe. Da ti ličim na one balerine. Iz Grand produkcije. Ono pre, kad su bile zvezde Granda pa one balerine. Aha, igračica. A izgledam kao ona vila u Trnovoj Ružici, jedna od onih vila. Mislim, tako je haljena leprešava s ovim kanerima. Karnerima. A šta sam rekla? Kanerima. Kanerima. Dobro, nebitno. Mislim, mogu da obučem, ali me šire, izgledam deblje. Meni lepše stoje uske haljine. Pa mi se i ne sviđa. Kad sam trudna. Ne, ne znam. Nešto mi se ovo ne sviđa. Svakako. Poklonit ću neko da vidimo. Sad čekaj, da se namesti. Ovo je haljina koju, možda sam i probala pa ste vidjeli nekad. Nisam mogla da uđem dole jer ostajala otkopčana zbog kukova, ali gledam sad kako mi nekako ružno stoji. Što je ružno? Pa ne znam, nekako mi se široko ovdje. Ga, stvarno. Ju, a pozadi da vidim. A zato što je tako, skroz je otvoren. Aha. Još to moram da se usunču. Vidim mi se gaće, to ne gledajte. Ali uglavnom ovako je okej, ali možda nije baš za mene. Zato što meni treba ovdje uže nešto, vidiš ovako da uđeš. A, da, da. Ništa. Ništa. Ima samo one jedne pantalone što si mi ti dala kad nisam mogla ništa drugo da obučem. Koje? Aha. Da ih probamo. Pa nije. Ne, ne, one su... Njih sam ja nosila, Anđela, do skoro. Da ja da ih probam. Šta? Ne nerviraj se, čekajte fokus. Šta je bilo? Nađa kreće u grad, završavamo video i ona se nervira. Sad sam ih naručila. I bile ti dobre? Da. To je bio ti dobar šorc. Da. Nije strašno. Stavi kajš, nije strašno. Nego kad cedim, ili kad cedim. Se otvori do... Kad će mi se uzrediti? Vidimo se za nekih možda 3-4 nedelje ponovo da probamo sve ove iste stvari. Verujem da ćemo ih poneti u Srbiju. Vidjet ćemo. U svakom slučaju gledat ćete ovaj video. Nadamo se da vam je interesantno. Spremam ručak za 2 dana za mene i Nađu. U pitanju je pasulj sa povrćem. Ovdje je toliko redko da ima da se nađe onaj običan živ pasulj koji treba da se kuva, nego jedino smo ovo našle. Tako da ćemo to da isperemo sve kako treba i da stavimo posle kad bude bilo potrebno. Njuštim šargarepe i pratim recept koji je Sandra napisala, tako da ovo je neki specijalan pasulj sa povrćem.
fasolj, ide i celer. Mi imamo, evo ga, malo nam se drško od celera, to jest. I paprika, sad ću da vidim samo da li nam je ostala neka paprika. A mislim da nije. Papričice, nemamo papriku. Nemamo. I evo, rasponila sam sve i krčka sa ovaj pasulj, završava se. Maki ruča, njeno. Napravila sam i ovu paštetu za ujutru. Čekaj da vam pokažem. Sa piletinom i sa šargarepom, ali fale nam ulje i fale nam ovi hlepčići koje sutra moram da kupim. Jer tamo imamo ručak za dva dana, ponećemo jer idemo sutra kod Dragane, tako da imamo naše jelo. I salata je gotova. Mislim da je i ovo uskoro gotovo. Krompir nemam i to treba da se doda, ali nemam i nedelje. Gasi se. I bit će ukusno. Gotov ručak. Sad ćemo da ručamo. I evo ja jedem zdravu paštetu. I evo, i kad nisam kući, ja moram da ponesem ručak. Šivamo i ručamo. Ajde, nađi. Ajde, samo da vam pokažemo čemu mi sve odolevamo. Meni žao, sam mi žao. Ne znam, sad ću se miris preko kamere. Nemoj da vam bude žao, vidite. Ali nije, bit će to zgodnije, lepe. Ja neću ići zajedno. Gošti. Tako je. Sve je tako. Evo ja ću i za vas da jedem. Baš ti hvala. Ali mi ćemo jesti samo ovo salatu, nezačinjeno. A mogu da izdržim. A tako? A, reći samo gdje moja stavlja, ja bih ovdje. Njom, njom. Jao što ja volim, ovo je, buj pred mene, stavi slobodno. Baš ti hvala, baš ti hvala. Jo, koliko je to ukusno, to je nešto moje omiljeno. Jo, majko, to je neki arapski hleb. Vidim se sve se pogledo ukusno. Ali neću, ješću šargarepu i krastavac i to je to. I salat. Bože, kako mi je ukusno jelo. Malo maslinovog ulja. Dobro jutro. I kad nismo kući, kad smo kod Gage, mi dijetu pratimo. Evo, ključuje mi da skuvam čaj. Snašla? Da, ovaj ću. Inače, evo, Nađa i Marija su napravile juče ove projice. Pa ćemo i njih da jedemo, a ponela sam im ovo što trebamo da pijemo, ove vitamine ujutro. Uh, Maki, šta ti to jedeš? Njam, njam. Ovo je za Nađu, a? Ja trebam za pasa. A to je za mene, a da je Nađa? Ipak je otišla da jede u usta. Ne, pojela je ovdje. A. Tu isti ti sad radiš pola šest. Pola šest? Jo, Bože, evo. Ja žurila da se jedi, Nađo. Jelo! Još sam kasnila, tebi sam poranila, jebi ga. Nema veze, dobro. Opet se uvidim. Sram te bila, Marija. Sram da me bude, evo ću da jedem, ću da čutim. Jedi, čuti. Evo i Maki ode svašta do sad radila. Mnogo smo poslovne nešto danas. Danas? Sve da stignemo. A ja jutro su od, znate koliko sam u gradu. Poranija. I naravno i kad idemo na put, nosimo hranu koja treba. I što nam teško, pet badema. I jabuka, treba jedna, ali sad želim da su ovako male, ja sam uzela dve. I to mi treba samo u toku puta, poslavi ručak će mi već biti kada budem stigla kući i mama će to da mi spremim. Idemo! Ručak, vidite šta je meni moja mama spremila. I hajmo jedan doručak iz Pariza. To jest iz moje kućice u Parizu. Kaže, ja imam 600 euro penziju. U autobusu. I ne slušamo ove priče. Da idu.
koju biram. Biram koju ću vrstu vode. Mislim sam da mi se pokvarila kruška jer je sve pocrnela, ali nije. I badem, mislim ne treba mi ovo lipo, stvarno treba mi samo 5 badema. Moja hrana! Ja jedem grilovano povrće bez soli, bez ičega. Oni jedu palačinke. Evo ovako, dobro jutro, dobar dan, ne znam kad tačno gledate ovaj video, ali vreme je da malo i pričamo. Ja sam u Srbiji, tačnije sada sam trenutno kod tetke, stigla sam juče. I pre toga sam bila u Parizu. E sad, kako ego ishrana funkcioniše kada non stop ideš negdje i kada nisi kod svoje kuće sa svojim namirnicama i pored svog šporeta, jer priznaćemo da kako bismo lijepo pazili i jeli ono što treba, moramo da pratimo i jelovnik i stalno nešto da spremamo onako kako treba. Sad, to nije toliko teško. Ali kad idete non stop negde, morate da razmišljate unapred i ja sam sve pripremila za put do Pariza, od Nice do Pariza. Ponela sam što mi treba, preračunala sam kad stižem, koliko mi obroka treba, da li mi treba samo doručak i užina, s obzirom da je to samo 6 sati. Nakon toga mi je mama spremila tamo sve što je trebalo. I ja sam sutradan, to je sada 2 dana, čini mi se, krenula za Srbiju. E sad, nisam ja išla avionom da stignem za 2 sata, ja sam išla busom. I stigla u Srbiju za 27 sati, otprilike. Znači, ja sam dobro morala da razmislim šta mi sve treba, da gledam u jelovnik i da sve ponesem. Ja sam sve pripremila sa mamom i sve ponela, kao što ste videli. Jela sam u busu, pratila sam i vrijeme i sve što je trebalo. Tako da mi je bilo super. Ono što mi je bitnije da pričam jeste kako se ja osjećam u ovoj dijeti. Ja se toliko osjećam nekako sa puno snage, odmorno, lijepo. Meni se ne spava, meni se ranije ponekad spavalo. Sad sam onako puna energije, spremna za svašta, za sve što hoću da radim, da idem, ne umaram se. Zbog toga je također bitna zdrava i dobra ishrana, ego ishrana. Onda stigla sam ovdje, tetka mi je naravno spremila po recepturi musaku, ono što mi je trebalo, to jedem i danas za ručak. A evo, pošto ona sada na poslu, ja ću da spremim doručak, imam jaja. To mi je lako. I uskoro se završava i druga nedelja, to jest četvrta nedelja, a punih mjesec dana naše ego ishrane. Tako da uskoro nam stižu novi jelovnici. Pričali smo juče sa Sandrom svašta nešto. Tako da ću morati idem ponovo u kupovinu. E, sad ću moći da idem ovdje. I sve što nije bilo na spisku u Francuskoj da kupim ovdje, jer nadam se da ću dobro nađem da ovdje sve ima. Mislim, normalno ovdje sve ima što mi treba. I to je to. Mnogo sam srećna. E, ćao. A tek, što mi svi pišu kako sam smršala. Da, bila sam juče na jednom 18. rođendu. Ja nikada više komentara i poruka nisam dobila za svoj izgled pozitivnih. Naravno, presrećna sam i to mi daje još veću motivaciju. Još uvijek nije gotovo. Jako se promjena vidim. Ali ja želim još, želim da im do kraja, da mi to sve bude onako taman kako treba, jer još uvijek tu ima malo salca na stomaku i to hoću da sve skinem, zategnem. Tako da, još malo, pa ćemo da vidimo kako će biti za još mjesec dana. Vidimo se u avgustu. Šalim se, vidjet ćemo. E da, imam samo jedan problem ovdje u Srbiji, to je ovdje kod tetke. To je zato što je vaga, pa znači da vidite kakva, i onda jedva čekam da Nadja dođe i da donese našu vagu, da bismo znali tačno.
gledaj to. Ovo vaga još kad sam ja bila mala, da tako imaju, ali ja ne vidim što piše. Iako ste se ponadali da ćete vidjeti koliko kilograma imam, hoćete, ali ne još. Sada jedino što možete da saznate jeste koliko smo kilograma smršali za 4 nedelje. Ja vam mogu reći da sam ja smršala 7 kg i 350 grama. I također hoću da vam kažem da su te 4 nedelje, onako uvek kada krenete s egovom ishranom, na primjer, dobijete jelovnik za 4 nedelje. I to je onaj neki prvi cilj. Pa onda idemo dalje. Evo, Nađa i ja sad smo krenule u novi pohod, u novu avanturu da smršamo još i vidjet ćemo koliko će nam trebati da dođemo do tog našeg cilja. I kada budemo stigli do tog cilja, kao što znate, snimit ćemo video i pokazat ćemo vam koliko smo imale kilograma, to jest mi sve vrijeme ovo već snimamo, u poslednjih mjesec dana snimamo sve, gdje se tačno vidi koliko smo imali kilograma i vidjet ćete naravno koliko budemo tada imali i saznat ćete koliko smo totalno ukupno skinule. Ono što želim da vam kažem jeste da mi svakodnevno svašta pišete, puno poruka, puno pitanja. Ja moram da vam kažem da sam ja prezadovoljna, Nađa također. Sva pitanja dodatna koja imate možete pronaći kod Sandre na profilu ili je možete kontaktirati i pitati za više informacije. Ono što je važno da napomenem jeste da svi koji su mlađi od 18 godina moraju da se prvo posavetuju sa roditeljima i uz njihovo prisustvo kontaktiraju Sandru ili putem roditelja da je kontaktira ako su mlađi od 18. Svi stari naravno mogu to i sami učiniti. Od srca vam savjetujem. Promjena se jako vidi. Što fizički, što onako iznutra nekako se bolje i lepše osjećam. Ne samo ja, već i Nađa. Naravno da posle 4 nedelje postoje i neke male benefiti, neke male pauzice, slobodni dani, tako reći, ali eto, Nađa i ja smo izabrali da to nemamo. Ukoliko neko želi da ima, moguće, sve je moguće, Sandra će vam sve napraviti onako baš po vašoj meri. To bi bilo to za ovaj video, ja jedva čekam da se mi vidimo u tom posljednjem videu jer to znači da smo tada postigli cilj. Tada ćemo opet probati garderobu, onda ćemo sve vidjeti, sve pokazati, merit ćemo se opet santimetrom da vidimo koliko smo centimetra izgubile i naravno snimit ćemo se pre i posle razliku da vidimo. Jedva čekam, hvala vam što nas gledate, što nas pratite. Zapratite Sandru na Instagramu zato što svakodnevno deli neke savjete koje mogu biti svima korisni. Volimo vas, ljubimo i vidimo se. Ćao!